ne postoji. Dobar dan, izvolite. Ajde, direktor. Oba, ba. Direktor je tamo. Ovo je tri, zato treći mi je. Dobar dan. Samo da se ovdje malo javite, pa ćemo onda ići na otvaranje, tu je okolo, op, op, op. Ko se ovdje sad skinu? Zna, ne zna, ko se upoznao. Gradonačelnica se izvinjava, došao je pokrajinski predsednik, gospodin Mirović, i naravno ona je smenjena, ali je zato došao njen zamjenik. Ko je smenjena? Nije smenjena, nego je spriča. Spriča. Dobar dan, smenjena. No, smenjena je. Smenjena, pa vaša. Smenjena. Ali dobro sada, koji su ih to desi, pa bože moj. Ovo prišemo! Ovo zbrisa? Živane, brisite! Ja sam inače uvijek na tanku. Živane, zna, ovo se gubi nezbog direktora, gledaj. Tamo, nisam mene. Čuti sad. A rekli ste mi prvo vas da snimam. Ne, sipaš ništa. Mora se seći. Kad seći? Ja bih prvo predložio da mi uradimo jedno svečano otvaranje naše sale, što je naš gospodin direktor kazao Anđeo sale, jer to je mala hiruška naša sala, da ga obnovimo uz jedan mali ritual i onda posle toga bih predložio dalji tok ovog sastanka. Gde će biti iznenađenja? Tombola. Tombola. Ajmo. Dobro. Ajde, brano, izvolite, izvolite, brano. Izvolite, izvolite. Jovo, ajde, znači. Izvolite. Nijedo. Rado, ćete vi malo... To ne bi je neki govor držao, znate, mi ovdje imamo određen broj sala i pošto nam se to sve zbog naše potreba imamo određene problema, onda smo rešili da napravimo još jednu relativno malu. Ja se zbog toga bih kazao kao gradonačelnik, gdje tu ne mogu da ulazim, jer tu je kao ja kad uđem, tu je kao slovo stakorsko i vako. Pošto su naši doktori fini, tanki, mršavi, onda ja to njima prepuštam. Izvolite. Čuli smo. E, to ti je taj hiruški deo, dobro da njih dvoje. Evo, to je taj mali jedan prostor. Evo, tako. Samo da... Izvolite. Mi je to baš nešto u biti. A gde znam ja da se čemo? Evo, evo. Iza. Ja ga ti znam. Izvolite, presjecište. Padre, čim. Zahvalim što... Psss, tišina malo. Da je gradonačelnica bila sprečena, tako da sam ja ovdje danas umjesto nje i čas mi je što imam priliku da zajedno sa Jovom otvorimo u hirušku salu i želim vam puno uspeha u dalje. Hvala, hvala. Hvala lijepo. Ajmo onda ćemo kako. Sam polako, polako. Moment sam još, da napravim fotku ja, možda. Možete učiti, možete učiti. Možete, pogledajte, evo manje, jedan mi govorim, izvolite. Igore, uči u srba. Gdje je doktorica ili doktor? Malo da upoznajte. Ne doktorica. Da.
ti kažem, to je stvarno gužba jedno odeljenje koje stvarno jako mnogo radi. To ja nisam verio od mačaka kolak ima i kučica koji donose svaki dan je puno, mislim da oni njih dvoje zlozaju. Pozdrav. Ja sto li put vidio kad se javno se imamo infuzije da mačke da radi. Sve imamo mi ultra zvuk i sve imamo, sve oni radi, ja može doktorica da kaže, ali stvarno sve radi i ovo je sam sve dobro za njih. I što smo mi to i sobstveni se stava. Ti što je posljedna. Vreme sad čekat ću neće ja da pite. Ali uopšte ne učestvovala se kamatom. Na onih 5000, znaš što što? Da, da, da. Što su braci, hvala. Da, da, da. Nama se i to će trebati malo para za krećaj. A to će ti braci. Pa dobro, deo smo uspeli da podredimo, sredimo. Nabavili smo nešto opreme, sto, sterilizator, nešto polovno, nešto novo, tako da, ali dovoljno da može da se uredi, ne treba nam ništa veće, tako da, super. Da bude nam odvojeno tamo. Ali jako pozitivno rade, mnogo ima i sa tendencijom raste. Jeste, možemo... Samo da vam ja kažem nešto. Kažete. U Australiji cena jedna disex, znači ono kada pas ili mačka, to vam je cena od 600 do 800 dolara. Ja sam nosio lično svog kera, desex, znači da bi da bude... 600 da, e, dolara, dolara, sam da kažem. To je biznis, to imaju, jer konkretno sam nosio kod jednih naših koji su tamo 40 godina, otvorili su privatnu veterinarsku bolnicu, imaju 18 zaposlenih. Za grad od 350.000 ljudi, nisu jedini, imaju negde takvih oko 8 do 10 klinika. Sve veći broj ljudi u svetu to traži. Mi smo imali konkretno našeg psa koji smo nosili na disex, pa posle toga se pojavio tumor na zašta je već tamo objašnjeno. I to mi smo potrošili negde preko 5000 dolara za našeg psa koji ne vredi ništa. Koji vredi 10 dolara, ali drugi ja bih se bavio. Ali ovo nije bitno sad, ne, ja sam ne znam ti prima sad, znaš ovo. Ne, ne, ja osjećam. Ali to je budućnost, to je velika budućnost, to je jedna stvar. Svaki godine primećuje se da ima sve više i više pacijenata i i ljudi su nekako promenili statutu, da su sve jednostavno svoje ljubimice. Jesu, sve ljudi koji nikada nisu vodili svaku veterinaru. Mačke s mamom se uđena, prvo sam tad vidio. Mi primenjamo cene državne. Mačak i to. Znači, dobre. Mi moramo državne cene primjenjivati, to su relativno jedne cene. Larak je sad trenutno nešto ukinuo, nego će više da radi ono neće. Ne znam koji je špio trade, ali mi imamo, ja lično mislim da imamo dobro postoji. Pogotovo što mi dvoje to specializirali, to radi izvoredno. Ne, ne, ja mislim da je to budu sastavljeno. Sve veći broj ljudi je usamljeni, penzionera imate, oni imaju svoje ljubimce. Jasno. Mi smo uzeli kanti ultra zvuk i sve sto stvarno je ušavno, sve iz ofice se stava i to je... Sto je super, može gore, dobro, naprijed, smenja. Mislim, dobro, možda je malo mala sala, ali dobro. Dobro, za dvoje ljudi ne treba više, ne treba niko da nam prolazi kroz salu tu. Imamo ove lampu, bit će sterilan prostor, tako da... Kad prođeš, da, bit će preoperacija uvijek uključena, da bude sve sterilno, prvi video obavljamo tamo, brijanje, šišanje, sve što treba, donosimo pacijenta ovdje, da ne radimo ovdje, tako da, što se tome tiče. Super. Ultrazvuk nam je tamo. Da, i onda možete čipovati, ja ne znam da li hajde da čipovanje. Sada dobro govorim da će biti čipovanje, sve neke takve grančanice. Aha, dobro, sad ja sam tamo našao to je vaštine, sve i bez parada. Da, nije zakonski obavezno da pas koji se steriliše mora da se čipuje, mislim, a iako jeste po zakonu, svaki pas mačka starije od 3 meseca mora da bude. To je jako dobro, ako se pas izgubi, ti možeš da skeniraš i da znaš ko je vaštine. Imamo problema i sami, i to je veliki odnos i veliki uspjeh. Ja ti neko učio da od njega je malo, ja isto kao pojeg. Jer mi na sve danas koji smo mladi u bajne sa... A zato si njega kao pojeg, ja moram sa radim. Ministar Vučić. Vidim da vam kažem, ja posle ovog oficijalnog dela da se nastavlja dalje naše otvaranje i da bih ja želao da se vi osjećate prijatno ovde kod nas u ovom ambijentu, jel, koji je tako malo arhaičan i žao mi je što sad ovi konji ne prolaze, da dočaraju opštu jednu atmosferu. Sad ćemo i da se prijatno osjećate i
želim vam sve najbolje, prijatno. Hvala. Ako se sve ne pojede, onda znaš. Ja ne bio tamo. Ja bio tamo. Ja, znaš šta imam utisak? Da Rale neće ni jest, samo da se ne pojede. Pazi, si...